I pozdrav ljudi, došli kod Korelija, danas ćemo igrati Sap na ukletoj kući. Ja sam u ORG, sad u bazi sam, tako da nešto me zovu ovdje. Šta nije jedan, koliko ih ima. Ajro, prvo uzmi govor. Ljudi, danas ćemo, ja mislim da ovo lider pa ćemo pljačkati banku. Sad ćemo vidimo šta oni hoće od mene. Hajro prvo uzmi gan. Nemam. Imaš tu vs. Ditko. Kako ovaj lik kuno bez vas. Čekaj. Da. Kako sam dobio level? Dobio level. Ajde. Sad onda pitam, hoćemo da pljačkam banku ovaj iz Moroka. Hajde, roš kick. Ne. Idem, ljudi, stvarno moram da uzem taj gun prokleti. Ajde, preskači budaletino jedna. Sad ja mislim da je u bazi. Nije, nema tamo. Spek, dobro, bla. Ajde uđem u bazu da uzmem taj gun, da ja dobijem kick, ljudi. Ajde, brzo šuči taj. Tako. Pa di sad to može biti? Spej, ajde bre, buda. Znaš, spej, ajde. Šta nećeš? Mislim. Samo lider može kanda. Ajde ljudi, pomozite mi kako nađem gun. Nema ves, i ako me kikaju, baš me briga naći drugu organizaciju. Primaju svakih pol sat, tako da nije neki problem. Ajde, upali se. Ja mislim da ovo ne bi trebao da vozim, ali ko još postoji pravila. Sad ću sam da otvorim oka. Aha, znači na F. I ljudi, sad ćemo da vidim. Idem kupim taj gun, pa da zovem lidera, pa da pljačkamo banku. Skrići. Teleport, jo. Teleport. Los Santos lokacija, Los Santos centar. Čiji ovo nara govori? Ti sad može biti. Vladajem oružje ispred. Kašloka, dobro, bla. Znam, sad idemo ovamo. I ljudi, pišite mi u to koja hoćete vi još igrice. Ja, znao sam da ćeš da me zaustaviš. Neće moći, znaš, ćao, vidimo se. Stoj, boš me briga da stojim. Baš mene briga. Jevo, palio grčka. Kupi, pošto ja imam dozvolu za oružje. Sad ćemo koji ćemo kupiti. Daj neko dobro oružje. Aj ovaj AK. Još jednom kupi. Da kupim pancir. Nadam se da onaj policajac neće ući, pa da me neće tazerom slučajno. Zvanično se zatvora naša zajednica. Što? Čujte, ovo zatvora se april ili čuj ovo, ma prvi april. Ma kakav bre, ne zatvara se. Basti mater. Aha. Šalimo se. Počinili ste ubistvo, baš me briga. Malo mi su ljudi zbog frame dropova. Malo to kad se učitava i onda treba, onda tako luha, vlak, april, koliko, Uhvata kuće, da.
robot. Sada pitam ja ovog. Policajac sam to ih uhapsio. Ajmo Radak, mogu test za lidera. Ajde, javite se. Javite se iz ovoga koja si ima uopšte. Nadam se da ih ima, jer ja stvarno ću da ovo da bude epizoda da pljačkam banku, a ne. Da sam ga pitat nešto. Stani, druže! Hvala, sura. Stani! Moje brže 100 puta. Oha, evo ga. Ivane, aj, ispred. Evo ga, ovaj što je malo čas bio. Ja ne mogu da me na a zatvoren. Da samo kažem mojima, kažu da svi moraju ispred baze. Ajde, nemoj mi sad zajebavat. Vidite ovo. Popravi. Imate traženi inventar, gledajte, ne možete koristiti ovu komandu. Fuck! Beži. I jo, ljudi. Ja sam gotov. Sad će malo hajro da robija, nema veze. Nemoj. Druže, nemoj, znači nemoj. Snima, brate, nemoj tako da budeš. Bam. Ovaj isti mi je. Ne. Jo. Ne bud... Pasti mater. A si glup. Jo, ljudi. Sad ako mu hapsi, ja ću, znači poludeću. Pa ne znam da li da uđemo, ali ne možemo, to mora se kupi. Da, stan je zaključen, mora se kupi. Mislim se da pobegnem u zgradu pa da ne može tamo da uđe, da zaključujem kao... Ali, ne. I da pitam gdje me odveze, Ajde, stani! Ja. Pasti mater. Ja mu kažem da me poveze. Stani. Ijo. Baš von što sam gubio, baš von. Sad ću da mu materiš više, sad ću sve njegov da pobiju. Ovo nije njegov. Pasla mater! Izgubili ste 90.000 zbog umiranja sa Vantrd levelom 9. Ljudi, izbačeni smo iz Oraga. Fuck! Ja sam kriv, zato što sam slučajno ubio lidera, a mislio sam da bi on pucao. Stvarno ne znam stvarno šta da radim. Da li da se besno skačem u živo blato? Vidjet ćemo, ajde. Port, idemo na teleport. Organizacije. Da bi znam, bit će nagrade. Od plaže. Ja nemam ni auto, tako da. Ljudi. Ja bi ovdje završavao epizodu. Za danas. Pošto vidjeti šta se sve izdešavalo. Propala stvar, čak su mi pušku uzeli i oduzeli su mi admini. Mislim ne admini, nego kad sam umro. Nisam ovu kuću kakva je. Da li ovdje neko još živi. Pretpostavljam da živi jer ova kuća nikad nije bila tu. Kako dobra kuća. Ha, Big Smoke. Šta je ovo? Kako su ovo dobro uradili maperi? Ljudi, ko hoće da kupi stan za 300k? Ja imam 200. Tako da... Mnogo prodaje, brate.
E tako. Joj, šta sam uradio? Ponajmi šan. Ovu komandu možete koristiti svakih 30 sekundi. Fuck, je prošlo 30 sekundi, nije. Daj da kažem da se snimam, da pozdrav za sve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, blablabla. Sad ne znam ljudi, da li ćemo u sljedećoj epizodi. Alo, Mik se pali, direktor. Dobro FB, ljudi možda ćemo ući u epizodi u FBI. Alo, propo kroz... Da, imam kaznu, da... Nažalost, banka nije uspješno sprečena. Mik se gasi. Šta ti? Ja, sad ću. YouTuber piške. What the fuck? I ovaj YouTuber neki piške. Na sreću. A pita se da li on što ima... Koliko ima suba, ne znam ja. Nikad nisam čuo za takvog YouTubera. Ljudi, to bi bilo... pa normalno da... Ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste pogledali. Nažalost, izbačeni smo iz Black Cobra. Ali, ućemo mi ponovo, ne bojte se. Morat će nas da prime kad tad. Head admin, dobro. Ne znam šta bi još... Da. Vjerojatno će napustiti ovaj server, pošto otiću neki drugi. Pošto ja vidim da ovdje baš ih briga, ovo je kao velik server, pa može mi se... Jednog dana će imati javaka, verite mi. Ljudi, to bi bilo to. Do sljedećeg... Sutra najvjerojatnije će izaći još jedna epizoda Sampa ili prelazak San Andreasa. Ili čak počet ćemo novi serijal. Tako da ljudi, to bi bilo to. Do sljedećeg puta. Goodbye.